chudej pojas. Opa, ba to bre. Ne, negativní mi je panec. Mičko. I negativní mi je panec. Učí mati. Kaže mi trener da je panec stalno produživo. Šta produživo? Meč. Tri. Pa kako pobedila, ovaj? O. Imaš. Jel, ko, kad? Kad je produživo? Pa tamo kad je bio, kad se borio trener je onka. Hm? Gle, ja snimam. Gledam. Snimam, treba ne učiti. Čisti i po, znači. I po, no, uči mate, kraljica Đuda. Što ga udari? Ipon! Ipon se vnagi, Ipon! Ipon za 2-0. Ipon za 3-0. Nema priča zato što trener stavlja na fit. Da, ali ne čuje se sve. Ne čuje. Kako ne čuje? Ne čuje. Što? Kad je zvon, sjećaš se. Da se nije čulo. Znam se. Kada je trener snimao? Bude vam se da gledate ovo. Ja gledam na kameru. Kako ga možeš sjebat? Dvojica su jaki, vidiš ti. Ova je jak, ko je crna zemlja. Amerikanac. Da? Vi ste počeli u novinama, on bio u novinama. Ko? On. Amerikanac? Mhm. Šta je bilo? Ne znam šta je on, on je američki neki, ne znam kako se kaže to. Diplomata, da. Da, diplomata. Je to. Šta je bilo u novnama? Pa ovo. Zaboli mele. Čiko je bilo. Ajme gore. Čestitam mu zahvalnica jedna.